U nastavku emisije predstavljamo vam još jednog sjajnog muzičara, mladi po godinama, ali boga mi po stažu bi se reklo da već može da se svrsta i da se poredi sa mnogo, mnogo starijim kolegama. Miloš Krstić, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Ti večeras si sa nama da promovišemo tvoj prvi solo album sa bendom koji se okupio, ti ćeš da ih predstaviš kasnije. Ja rekoh na početku, jesi mlad po godinama, ali imaš ti bogato muzičko iskustvo, svirao si sa brojnim niškim bendovima i to si oprobao si zapravo različite muzičke žanrove. Hajde za početak ove priče da kažemo o albumu Slow for Love, tako? Lagano da, za ljubav lagano se za zove. Da kažemo koja ideja, koja je to vrsta muzike. Znam da si te pesme komponovao sam, ali tako, i svirao si sam nekoliko instrumenta po uzoru na neke poznate gitariste. Pa jeste, jeste. To je moj san iz mladosti, je da snimim neki svoj solo album na gitari, pošto kao gitaru najviše volim na svetu, mada volim i druge instrumente. E sad, došao sam ja na ideju tu, recimo 2001. godine, da snimim taj solo album. Međutim, to je iziskivalo ono puno para i strpljenja i znanja, pre svega. I kako je vreme prolazilo, kako sam ja te ideje sve skupio u jedan koš, onda je to nekako došlo. 2005. sam prvu pravu ideju uzeo, da kažem, da snimim sve to, a 2008. ili 2009. sam započeo snimanje i sve je bilo išlo savršeno to. Ja sam zato. I evo, posle, koliko to, posle dve ili tri godine, ali tako 2009. Posle tri godine. Ovo što sada gledamo je spot. Da, to je spot za pesmu, odnosno kompoziciju Teksaški voz. Snimali su moji dobri prijatelji, a producirao je spot Damir Vampola, audiospace.com. On je, da kažem, isto mladi kompjuter manijak. Mislim da je tako najbolje reći. Zamolit ćemo režiju malo da nam pusti, prosto da čujemo pre nego što nastavimo priču. Da čujemo kako to sjajno zvuči. Pre nego što nastavimo priču, da predstavimo i momke iz benda koje ćemo kasnije videti ovde kod nas u studiju Televizije Zone. Moj stari dobri drug iz mladosti, Gagi Kubanac, on svira bubnjeve. On je inače, da kažem, profesionalni perkusionista, svira u grupi Duo Trio Quattro. Moj mnogo dobar drug i drugi muzičar, kao zaraza, je Aca Hemond. On mi je pomagao dosta u studiju, snimio je za mene sve komplikovane deonice. Ja malo sviram klavijaturu, ali kad mi treba nešto konkretno i ono, profi da se svira, ja pozovem Acu, to ne brinem. Bas gitarista je mladi Igi, komšija Vranjanac, mlada nada grada Čikaga, ja se tako zezam, ali do skora mi je stvarno puno pomogao Boke i Jocić. On je svirao bas gitaru jer sam malo teže pronašao bio basistu. Posle ćemo ih sve videti i svirat ćete nam baš ovu nastavnu numeru, tako? Da, Lagano za ljubav ili Slow for Love. Dobro, kako sad ide ova promocija? Spot se već nekako zavrteo. Planirate neke promocije, neke svirke, negde po gradu nastupate negde ili kako ste sve to zamislili? Malo se to odužilo, da kažem. Ja sam htela to se da završim ranije, međutim, stvarno nisam imao vremena. Ova godina mi je bila ono prepuna dešavanja i sa grupom Galija i uopšte sa nekim mojim dešavanjima, ali definitivno će promocija biti u Nišu, naravno. Nisam siguran da li će to biti do kraja godine.
da budem iskren, trebalo da se desi to marta ove godine, ali eto, stvarno, ja nisam bio u Nišu, ne znam koliko dugo. Možda bude i do nove godine, ne znam se stvarno. Baš, ne mogu baš da budem konkretan da kažem, ali bit će sigurno, znači, u pregovorima sam sa dvema izdavačkim kućama, i sa PGP RTS-om i sa One Records, pa šta ja znam, izliče se to sigurno. Jel planirate snimanje još nekog spota, nešto? Da, još dva spota i drugi album je već veliko započeo. Je li to sve Niška ekipa radi ili? Sve Niška ekipa. Sve Niška. Mislim, malo i lažem, pomaže mi dosta prijatelja iz cele Srbije, pošto ja se ne vezujem, da kažem, sad Niš pa Nišlija, naravno volim Niš najviše na svetu, ali, mislim, ono kao Srbija, svi smo naši, kao, ko god želi da svira, može da svira, nemam nikakve predrasude. Čak i iz inostranstva, dosta mi je pomoga i jedan moj drug iz Australije, iz grupe Oceans Apart. Oko produkcije i tako. Spomenula sam na početku tvoju bogatu muzičku karijeru. Evo, to je sve, znači, stalo onako sitnim slovima na ovaj ceo A4 papir, pa ću ja malo da se poslužim. Prosto, imao si prvo svoj band, samo da me podsjetiš, Never Named, ali se tako zvao? Never Named, 96. 96. Pa posle toga brojne niške grupe, vidim da je tu bilo i jazz muzike, i Ding Dong, i svirao si sa grupom Sunshine, i bio si član crkvenog hora, to su znači potpuno različite vrste muzike. Ja sam Penthouse band, ali tako? Da, sada još uvek si u Galiji, sviraš gitaru, ali tako? Da, stalni član grupe sam grupe Galija, to mi je, da kažem, ja sam možda nešto propustila, ali vidim, bilo je tu i džez muzike, i crkvene muzike, i pa, svega pomalo, Ding Dong, to je opet neka druga vrsta muzike. Ja volim muziku, znači volim muziku u globalu. Ono što mi se ne sviđa, to mi se ne sviđa, ali uglavnom volim kompletno svu muziku, nemam neku podelu. Kad me neko pita šta slušaš, ja ne znam šta da kažem s tom. Slušam sve što mi se dopadne, a da je pritom dobro. Ne volim mnogo plagijate, da kažem jeftine. Znači, volim skupi plagijat. Ako neko dobro zna da obradi pesmu, to je super strava. Ali, mogu da skupim ono što najčešće slušam. Znači, slušam neki progresivni rock, blues i jazz. A kako da definišemo ovo što svirate na ovom albumu? Pa, to je instrumentalni, kako da kažem, mnogi su mi rekli instrumentalni rock, ali kao prepoznaje se taj južnjački stil u nekim pesmama. To citiram neke ljude koji su mi dragi i sviđa mi se ta njihova definicije moje muzike. Zanimljiv. Kako sada ti vidiš neku tvoju karijeru? Kao, da li planiraš da nastaviš sa ovim bendom, da neku svoju, da kažemo, solo karijeru ganjaš, ili još da sarađaš sa nekim drugim bendovima, ostaješ u Galiji? Koji su ti prosto planovi? A u Galiji ostajem, naravno. Galija mi je jedan od omiljenih bendova. Veliki bend i jako mi je drago što sviram za grupu Galija, to mi je i čast i zadovoljstvo, to moram da kažem. Jesu oni nekako skrenuli kad si se ti rodio, tako, otprilike? Ne, još pre. I ranije. Par godina pre. Nisam ni znao da ću da ih slušam. Svirat ću definitivno sa mojom grupom, ovim momcima koje ćemo videti. Ja sviram, odnosno snimam album sa grupom Oceans Apart. Malo pre sam spomenuo, to je australijska grupa, to je rap rock grupa u kojoj ja sviram gitaru i pevam neke deonice, a imamo jednog momka koji repuje. I onda je to za njihovo tržište. Drage Bože, možda odem i tamo, ko zna. Nikad se ne zna. Ceo svet je na nama, da. Pa dobro, želim ti, eto, bogatu karijeru, da ovo bude jedan prvi u nizu solo albuma, da nastupate širom sveta, ali da pre toga najavimo neki nastup u Nišu. Nadam se da će biti nešto, rekao si možda do nove godine, ali posle toga bi bilo lepo da negdje u nekom prostoru organizujete promociju za sve one koji vole da čuju dobar rock and roll. Promocija albuma će biti 100% u klubu Pravnog fakulteta, jer to je sjajno mjesto za tako dešavanje, a bit će neke intimne svirke u manjim klubima za, da kažem, probrano društvo. Šta ja znam, eto, to je tu. Hajde samo još da kažemo, gde CD može da se kupi? Može da se skine na internetu možda ili... Može, da, na sajtu www.mkrle.com. To je moj oficijalni sajt. Ima tu ceo album, ima spotova, svašta nešto, pa ko voli može da se skine, šta god me voli. E, dobro, sad je pravo vreme da čujemo i kako sve to ovako zvuči uživo, ali tako. Šta ćemo čuti večeras? Naslovnu pesmu sa albuma, Lagano za ljubav ili Slow for love. Odlično. Evo, dok se ti, momci, spremite, ja ću polako da odjavim emisiju. Kažem još jednom, želim ti uspešnu i dugu karijeru, još mnogo lepih albuma, još mnogo dobrih svirki, pa se vidimo na jednoj od njih, nadam se, uskoro u Nišu. I ja također. Evo, za kraj emisije, poštovani gledoci, da vam kratko najavim još nekoliko dešavanja koje nas očekuje, evo kad smo već u svetu muzike, da najavimo još dva sjajna koncerta.
sledećeg petka u Nišu u klubu Pravnog fakulteta Marčelo i Filteri. O tome ćemo pričati više u sledećem izdanju Kulturnog magazina. A sledeće nedelje najavljamo naravno i veliki koncert grupe Kerber u Nišu. To će biti 15. decembra u hali Čair. Za vas koji volite modu, informacija da je na inicijativu dizajnera Sandre Lalović okupilo se nekoliko mladih dizajnera niškoj publici i oni će se predstaviti od 2. do 4. decembra na Fashion Corneru. Otvaranje je sutra u 18. ulici generala Bože Jankovića 21, lokal broj 6. Za sve one, kako mladi dizajneri kažu, ljubitelje mode i nekonvencionalne kupovine neuobičajenog dizajna, prošetajte da vidite šta i kako rade ovi mladi ljudi. Možda nađete i neki interesantan komad odeće ili nakita za vas. To bi bilo sve. Nadam se da ste uživali. Podsjećanje samo za vas koji ste dobili knjige, da su knjige ovde kod nas na zoni, osim Laguninog izdanja koje vas čeka u knjižari u Voždovoj ulici. Za kraj slušamo bend Miloša Krstića. Sledeće nedelje se vidimo, imat ćemo sjajne goste. Kažem još jednom, najavit ćemo dva sjajna koncerta. Pratimo sve ono što se dešava u Nišu i regionu. Podsećam prijatelje ove emisije, Eurofashion, Sara Fashion, Tepik Centar i trgovinska radnja Zverka. Hvala vam što gledate Kulturni magazin. Vidimo se za 7 dana i za kraj emisije Slow for Love.